Лидия, имам Multiple Sclerosis и во задни 3 години дана не могу да ходам, не могу да движам руке, имала сам проблеми со дисањем, али сад више немам. Проблеми со сензибилитетом исто сад немам. Свемо сам. Хочете нам рече Лидија како сте ви чули за нашу клинику? Јас сам добро нашла интернет. Не ме неко препоручио, али била сам и прошле године, у децембру, ја сам радила прву трансплантацију мозга. И због ситуације ове године, то се мора урадити ту у Београду, ја сам парала за војна и одавде и од тамо. Значи, Лидија... У једну годину две трансплантације сам урадила. Значи, Лидија, вам ово није први третман? Није први, ово је други. Vi ste, hoćete nam ispričati nešto o vašem prvom tretmanu, gde ste radili i koji tip ćelija je bio u pitanju? Uglavnom su se radili i u ovom tretmanu i u prvom tretmanu iste ćelije. To su umbilikalne i placentarne ćelije, da. I danas sam radila i sekretome od umbilikalnih ćelija. Mislim da je to tako. Osjećam se malo snažnija od kada sam došla i se vidim na najboljem redu. Nakon prvog tretmana, da li ste imali neka poboljšanja? Pa imala sam nekih 2-3 mjeseca, sam se dosta bolje osjećala. Mogla sam više da stajem na noge, da radim po neki korak, ali to se već u ovih ljetnih meseci izgubim ovako, a sada očekujem još više. Znači, ako smo dobro razumeli, benefiti ovaj put koji imate nakon par dana je povećanje energije. Da. Da li ima možda još nešto? Pa za sada po neki mali pokreti, manje bolove, sve na svemu ide u najboljem redu. Kakav je bio vaš prvi utisak kada ste došli na kliniku? Šta ste prvo pomislili? Kako vam se klinika sviđa? Klinika mi se puno sviđa. Puno mi se sviđa ceo personal, ceo tim. Ja ga volim. I preporučujem svima da se ovdje leče. Jer sam se ovdje ja pronašla i osjećam se bolje. Još od prvih dana kad sam došla i od prve terapije. Znači, Lidija, vi biste ovaj tip tretmana preporučili i drugim osobama koje se suočavaju sa problemima zbog multiple skleroze? Naravno, da. Ja svima preporučujem da se ovdje leče, da ovo može biti dobro za sve koji imaju manje ili više tegoba od multiple skleroze.